ustanem, ipak red je. Sve vas srdačno pozdravljam. Nadam se da će vam večer biti ugodno. Došli ste na promociju knjige Plavetnog snevača i za početak će vas Plavetni snevač i pozdraviti najpre stihovima. A posle toga o knjizi, o cijelom ovoj našoj drami sada maloj, govorit će moji prijatelji, gosti i vaši domaćini takođe. Ispred izdavačke kuće Alma, dr. Đorđe Botašević. Red je bilo da predstavim prvo moju staru prijateljicu damu, Aleksandru Nikolić-Matić, i recenzente dr. Milutin Đuričković i Janica Petrović. Gledam se da će vam večer biti prijatno. Ja sam prvo mislila da možda neko ko će da vodimo, neki moderator, ali ispalo je, kaže, najbolje mogu to sve ja sama. Pa ajde da probam ja sve sama. Nadam se da će mi i Senka Đure Jakšića u Čijeskoj kući pomoći večeras i nadam se da ćete vi uživati. Pa evo da počnem možda najbolje zaista, neka vam se odmah predstavi Plavetni snevač. Pesma. Pevati jednako biti. U tamnom vilajetu duše nepoznanica reči, raspojasana osjećanja, misli složene nasumično, plutaju kao ostrva u modrom moru. I rastu osjećanja, zvona postaju što bolno ječe. Na stari lični zavet podsjećaju što dali smo ga sebi davnih dana, da ćemo zapisati sve što potrebuje, sebe pretvoriti u znak prepoznatljiv pesmovni i pesma postati u čast nepoznanice koja se koprca duboko u duši, koja kao zagrcnuti gutljaj uvek iznova guši, a onda začudo najednom počne da leči i podsjeća opet da sve zapisati valja, jer nema nam druge. Pevati znači osjećanja piti, u rog se pesnički ceo pretvoriti, život lepotom pesme možda zaseniti, u stihove se sav razliti i jednostavno biti. Pevati jednako je biti. Evo, to je za početak, a sad bih Dobro večer. Nemojte se plašiti, nije ovo moj govor od Draganine pesme i o njima ću reći samo po nekoliko reči. Prva je pesma Kako nastaje pesma. Pročitat ću samo 2-3 stiha. Oh Bože, ograj me, zato i sada, o naumom svojim sini, da je ja pelcer postanem. Neizmernom ljubavlju da planem i krila mi, Bože, daj. U kosmos pesništva me hitni, vini, za sobom i ja da ostavim trag. Pesma je lepa, pre, recimo, 30 godina ne bih je spomenuo. U to vreme je verovatno bilo normalno da radimo i neke stvari koje nemaju materijalnu korist, koje ne donose novac. Međutim, u današnje vreme čini mi se treba upravo spomenuti ovu pesmu, jer Dragana Ćatić, kao naravno verovatno i mnogi ovde koji su prisutni, rade stvari koje bi danas neki teško razumeli. Trošiš vreme, mučiš se, a da to ne dobijaš nikakve pare. Jedan papir je već otišao. Druga pesma je Moć ushićenog pevanja. Neću je čitati. Evo, mogu samo par stihova. Stvaram i znam da vredelo je, uprkos svemu vredelo je pevati. Sa radošću sebe darivati. I uvek se iznova i iznova davati, okusiti, iskusiti moć ushićenog pevanja. Pesma je interesantna, ne deluje ni malo anakrono, zastarelo, a u njoj vidimo odjeke romantizma. Ovde je na neki način spojen 19. vek i 21. vek. Opet, u jednoj pesmi na strane 40, samo sam jedan stih odvukao,
svideo mi se, sejemo polen tiho sa lelekom. Bolje da niko ne kaže, mnogo je jače ovako. U pesmi koja je blizu ove malo prepročitane, nalazi se stih, odnosno strofa, suve se latice lagano skrune. Srce nam tada na kratko zazvoni, ne pitaj nikad za kim zvono zvoni. U ovoj pesmi, kao i u nekoliko drugih pesama, primećujemo ono što postmodernici nazivaju citatnost. Dragana Ćatić ne želi da nas impresionira poznavanjem naše svetske književnosti, ali je to očigledno. Ona se diskretno poziva na srpsku i svetsku književnost, od romantizma pa do postmodernizma. Evo jedna pesma Kavez za slobodne ptice. Neću je čitati. Pesma me je podsjetila na neko davno vreme i na pesmu Nebo sa prvog albuma Električnog orgazma. Obrađuje se vrlo slična tema kao i u toj pesmici. Međutim, Dragana Ćatić to radi zaista neuporedivo bolje, mnogo dublje, mnogo ozbiljnije, a dobro, to je i normalno, zato što pesnik te pesmice Nebo tad je imao 19 godina, a Dragana Ćatić je zaista već iskusan pesnik i zaista vrstan poznavalac književnosti. Pesma Jedna mozgalica o ljubavi. Neću čitati, dosta je velika. Interesantno je po tome što je o ljubavi zaista teško pisati, a da to ne bude banalno. Dragana Ćatić nam pokazuje da je to zaista moguće. Ona piše na način koji je sve samo ne banalan. Istina, pesma je vrlo neobična, originalna je, verovatno mnogi ne bi ni smatrali da je to pesma o ljubavi. Sad ne znam, to je možda samo moj doživljaj nečega što sam ja protumačio kao pesmu o ljubavi, jer tu se govori o poeziji, ali i o povezanosti poezije i muško-ženske ljubavi. Sad, da li sam ja vidio nešto što Dragana nije nimala u vidu, vidjet ćemo kasnije posle promocije. Dobro, stigu sve do poslednje pesme koju sam ovdje doložio. To je pesma Tražim svoj put. U šumi iluzija, smisla i besmisla, u prašumi sna o životu koji jeste, koji raste i valja se kao val, po izlacu, želja i neželja, tražim svoj put, svoje kuda, tražim i svoje kako, i svoje šta, i svoje ja. Naravno, to nije cijela pesma, to je samo jedan njen deo. Pesma je interesantna, barem meni, naravno, ali vjerojatno će i vama. Vratila me je tamo negdje u 77. i 78. godinu, da sam bio gimnazijalac, 3. i 4. razred. I u to vreme svi smo čitali Hesea, pitali smo se šta je smisao života. Čini mi se da danas srednjoškolci mnogo više gledaju reality programe nego što čitaju Hesea, mada ne treba generalizovati. Danas ima mladih koji čitaju Hesea, i to kao što je pre 40 godina bilo mojih vršnjaka koji su više voleli fudbal i radio Šabac nego Hesea. Moram da se čuvam da pesme Dragane Ćatić mi ne posluže kao izgovor da pričam u stvari o nekim svojim zapitanostima, jer ove pesme zaista postiču čoveka da se zapita šta radi na ovom svetu, ako to već nije učinio, ili da ga podsjete na neke nekadašnje zapitanosti, ako ih je zaboravio. O mnogim pesmama bi trebalo govoriti večeras, one to zaslužuju, međutim, mnogo je bolje da skratim priču, da to ne uradim, jer time se i gubi deo magije koje one sigurno posjeduju. Možda ovo zvuči kao fraza govornika na promociji koji želi da skrati svoju priču, ali zaista nije tako.
Čućemo naravno još posle pesama, tako da ćete vidjeti da sam apsolutno u pravu. Iako sam više puta spomenuo da ove pesme podstiču na razmišljanje, moram da pojasnim, to je sigurno tako. Međutim, čak i ako nismo raspoloženi za neka velika pitanja u smislu života, možemo uživati u ovim pesmama, možemo uživati u njihovoj estetici, u melodiji, u ritmu, u sjajnim rimama i pogotovo u leksici. Ima ovde zaista interesantnih i prideva i imenica. Ima izuzetnih udvojenih kompozitnih leksema, gde se zaista na vrlo različite načine prepliče smisao jednog i drugog dela ovih kompozita. Zaista mi je palo na pamet da bi o ovome mogla da se napiše, ako ne baš studija, ali svakako jedan ozbiljan naučni rad, lingvistički. Nemojte se plašiti, nisam to uradio, a i da jesam, sigurno ne bih čitao večeras taj rad, jer sam imao jedno vrlo poučno iskustvo pre 30 godina, kada sam bio mladi lingvista koji je tek ušao u svet nauke i želeo sam da pročitam svojoj ženi, inače koleginici filologu, jedan rad na koji sam bio veoma ponosan. Ona ga je slušala jedno 3-4 minuta, onda me je prekinula, rekla je: Đole, ti znaš da ja tebe volim, ali ovo je ubitačno dosadno. Tako da, zahvaljujući iskrenosti moje žene, vi ste večeras pošteđeni silne gnjavaže. Ima tu mnogo stvari kojima bi se trebalo govoriti, od već pomenute citatnosti ili raznih leksičkih spojeva. U svemu tome Dragana Ćatić ima meru. Ona to radi diskretno, rekao bih gospodski, tako da se korice i ceo izgled ove knjige, koji bih ja nazvao aristokratski, veoma slaže sa sadržajem koji je unutar korica. Hvala. Preobražaju sklona. U miru sa sobom ritam svog ozdravljenja osluškujem. Po pesku sopstvenog bića šaram i kao u vresku sećanja na sebe nekadašnju, putače stavljam i nule pišem, algebru novu ređam, koordinate nazirem i dišem, duboko dišem meditaciji sklona. Izgaram da nova ja budem na preobražaj spremna, nova da izrastem mirom odenuta, da osmehom se hranim za svoje sutra, za budućnost, za ono iznutra, ono što u mome srcu u sutrašnji novi dan uporno klija. Radost da osmehne mi se i da u uglovima usana zasija i pesma ova da postane najzdravija hrana za život nov, rođen iz preobražaja, ozdravljenja. Svesna da sve, ama baš sve sa ovim ozdravljenjem se menja, želja je moja da u pesmu utkam sve dosadašnje osmehe svoje, te da ih dignem na kup i na rub, na početak novog da ih dovedem i da ih tako, te osmehe, svima redom delim, da njima i druge ljude ponekad iscelim i da iscelim sebe sadašnju ovako. U miru sa sobom osluškujem zato sada ritam svog ozdravljenja, nazirem i sa radošću preobražaj novi dočekujem iz larve u leptir. Ritam u miru osluškujem nova ja i stalno malo drugačija postajem. I eto, leptirasto, lagano, već traje. Dosta je meni ovako okova svilenih, kao galeb hoću da se u buduće dajem, u sunašca krug zagledana, u plavetilo nebesko, kako pesniku i doviči. I na radost i ponos sebi i tvorcu, nova ja, čini se, već izrastam u ovoj priči. Hvala vam. Sad jednog od recenzenata
da kaže koju reč, a posle bih zamolila, ne znam kako smo sad to zamislili, da se pojave i neki plesači ovde, a ne znam gde su. Ne vidim, negde su tu, valjda će se snaći. Vi se pripremite. Dragi prijatelji, dame i gospodo, kao što vidite, ovdje je odabrao nas 4 govornika da nešto kažemo o knjizi Dragane Ćatić. Međutim, da nas je još toliko i da govorimo satima, verujte mi da ni 30% nećemo uspjeti da vam približimo njenu poeziju. To ne govori o našim sposobnostima ili nesposobnostima, već naprotiv to govori o složenosti, o lepoti i kvalitetu njene poezije, koja je vrlo nedokučiva, vrlo kompleksna i vrlo razuđena. I moj prvi susret sa Draganom Ćatić, odnosno sa njenom poezijom, bio je vrlo neobičan. Naime, zahvaljujući ovim savremenim društvenim mrežama, ja sam upoznao nekoliko pesama koji su mi ovako zapale za oko, koje su mi se dopale, pa sam onda pročitao jednu, pa drugu, pa treću. I vidio sam da su one sve bolje, sve lepše i sve zrelije. I tako sam upoznao Draganu i onda sam joj predložio da li biste vi hteli da tu vašu dobru poeziju objavite u jednoj dobroj izdavačkoj kući. Ona je rekla na lepom srpskom why not? I tako smo se mi dogovorili i uspostavili saradnju da se ta knjiga pod nazivom Plavetni snevač pojavi u izdanju Alme. Kao što sam rekao, ovo nije zbirka poezije koja ima 30-40 pesama. Ovo je zaista knjiga koja ima 120 strana, knjiga koja je vrlo snažna, eruptivna, knjiga koja pokazuje sve stvaralačke metamorfoze kroz koje je pesnikinja prošla od početka pisanja poezije pa do današnjih dana. Ona sadrži 2 vrste, da kažem, tipološke vrste pesama. Tu su pesme u stihu, dakle rimovane pesme, i one pesme koje nisu rimovane. Bez obzira o čemu se radi, o koju temu da obrađuje, Dragana se u tome zaista vrhunski snalazi i kao što je Đole to lepo primetio, ona je zaista vrhunski poznavalac savremene srpske poezije i savremene svetske poezije i ona svoju poetiku delimično baštini na tim modernim tokovima svetske poezije. Sa druge strane, to govori ne samo o njenoj erudiciji, o njenom obrazovanju, već govori o tome da poezija nije za nju jedan uzgledan stvaralački čin. Ajde sad da sedem pa da napišem jednu pesmicu. Ne. Ona živi pesmu, kao što je sama rekla u onoj pesmi na početku, biti jednako pevati, to znači da ona poistovećuje poeziju sa životom. A to je nešto najlepše, nešto najiskrenije što karakteriše istinskog stvaraoca. Ja sam sa zadovoljstvom napisao recenziju, preporuku za ovu knjigu i uvek kažem, ne u šali već u zbilji, kad je poezija dobra, onda je lako nama kritičarima da napišemo kritiku, odnosno preporuku i recenziju. Ali opet naglašavam, nije recenzija toliko dobra koliko je dobra poezija i vašoj pažnji preporučujem da čitate poeziju od početka do kraja i vidjet ćete tačno jednu uzlaznu liniju kako se Dragana usavršavala, kako se razvijala kao pesnik, kao humanista i kako je njena poezija u stvari ogledalo njenog života. U recenziji pod naslovom Pesnički put, između pevati i biti, ja sam zapisao sljedeće. Knjiga pesama Dragane Ćatić, inače 5. po redu, sa simboličnim i indikativnim naslovom Plavetni snevač, napisana je u slobodnom i vezanom stihu, a kao pesnička vrsta pojavljuje se i sonet, odnosno sonetni venac. Tim raznolikim formama lirskog izražavanja pesnikinja pokazuje svoje stvaralačko umeće i iskustvo, kao i sklonost prema svemu onome što je poetsko, a što njoj nije strano niti nepoznato. Komponovana od 5 raznovrsnih, a pritom prilično ujednačenih idejno-tematskih ciklusa, ova knjiga Dragane Ćatić pokazuje da je reč o zrelom i sintetizovanom pesničkom ostvarenju, koje je po svoj prilici nastajalo i taložilo se dugo godina, a sada se objavljuje kao uspješna, jedinstvena, misaona i logička cjelina. Poetesa sa podjednakim uspjehom vlada slobodnim i vezanim stihom, a njen sonetni venac, sačinjen od 15 numerisanih soneta, ilustruje pravo pesničko majstorstvo
i zanatsko umeće kojem bi pozavjedili i mnogo poznatiji pisci. Bez obzira na formu i način saopštavanja, primjetno je da pesnikinja piše uglavnom u prvom licu jednine, a čuli ste to dok je pregovorila pesmu, više puta je ponovila nova ja. Što znači da predočava vlastitu životnu priču i dramu, satkanu od ljubavi i tuge, uspona i padova, vere i nadanja. Dragana Ćatić piše onako kako živi, te otuda izjednačava poeziju sa životom. Čin pisanja za nju je istovetan sa samim životom, a to uostalom nedvosmisleno pokazuje i pesma Pevati jednako biti, koja je na neki način njen kredo i poetičko programsko načelo, dovoljno prepoznatljivo za sagledavanje umetničke osobenosti i pogleda na svet. U vrtlogu smisla i besmisla, to je inače jedna njena pesma, pesnikinja traži svoj put i nalazi smisao svog postojanja i pevanja koji je svrhovit i funkcionalan, a sa druge strane egzistencijalno i duhovno upotpunjen. To pokazuju i pesme sa religioznim elementima, na primjer molitva ili anđeoski razvigor, koje oličavaju njen odnos prema Bogu i duhovnim vrednostima ovoga sveta. I na kraju, poetesa arhivira lepe reči, to je inače jedan njen stih, i u tome nalazi lepotu ovoga sveta, osnovni smisao i mudre poruke koje su pune nade, optimizma i perspektive. To naročito pokazuje pesma Tvoje je samo da me voliš. U tome se nalaze samo neke od estetskih i umetničkih vrednosti ove knjige, pesama i Draganu Ćatić predstavljaju u punom svetlu i sjaju. Hvala. Por eso te doy todo lo que soy. Como un hechizo de amor en mis venas, como reflejo, como primavera. No hay nada que me llene más que tú. No. Podrás confiar al fin en alguien que te quiera, que de su amor y de por ti la vida entera. Alguien que te enamore y que sepa cuidar siempre cada momento. Hoy aquí vengo a decirte que ando loco por ti. Nena, provócame, anda, acaríciame. Si tú me quieres tengo toda una vida para darte mi amor, para darte mi amor. Hasta que nos llegue el fin. Podrás confiar al fin en alguien que te quiera, que de su amor y de por ti la vida entera. Alguien que te enamore y que sepa cuidar siempre cada momento. Hoy aquí vengo a decirte que ando loco por ti. Nena, provócame, anda, acaríciame. Si tú me quieres tengo toda una vida para darte mi amor, para darte mi amor. Oh, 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 oh.
jednom kad sam onako kradovnice ušla u njihovu školu da pogledam šta rade, jer jedna moja prijateljica tamo vežba, uči da bude tako, kako kaže Milutin, ima tako senzitivne pokrete. Pa eto, malo i tuge i malo radosti čini mi se u tim pokretima, pa eto, da pročitam sada odnosno da pročitam magistrale na sugestiju Milutinovu, da pročitam magistrale iz sonetnog venca. Neću vam sad objašnjavati, pretpostavljam svi vi znate i čuli ste šta je sonetni venac, niz od 15, odnosno 14 pesama, 15. pesma magistrale je sastavljena od prvih poslednjih stihova iz prethodnih pesama i čini mi se da je čitava moja knjiga ova, Poljudni snevač, negde se oformila, okosnica te knjige je zapravo upravo taj sonetni venac koji sam ja posvetila pre više godina, sam pisala i posvetila, nažalost, pokojnom porodičnom prijatelju. Predragu Vuleti, eto regiji da se to kaže. Ali samo ime vama ne znači ništa, meni znači jako puno, ali verujte, svi mi imamo po nekog prijatelja koji je ostavio trag za sobom u vašim dušama i verujem da ćete prepoznati da je ovo zaista nešto što je pisano od srca. Dakle, ovo nije kosidba mladih trava. Zloglas nije puko gunđanje vira. Orkan je namerio, blud svira. Čovek krenuo na put zaborava. Ne važi preporuka list okreni. U polju samoće vazda klasamo. O zadnjem putu tako malo znamo, a tuga uporno po more peri. Strašna nas konačnost u oči gleda. Praznina kraj nas, bez milosti seda, žmirkaju uspomene lampioni. Za senkom čoveka svetli trag gazi. Ne pitaj nikad za kim zvono zvoni, živi i mrtvi su na istoj stazi. Poštovani prijatelji, želim vam svima dobro večer. Pisati u novom književnom delu prijatelja je uvek izazov, a kada neko ovako štedro kao Dragana Ćatić izlije svoj poetski nektar i majstorski ga ukomponuje u meditativne, misaone i najvećma ljubavne stihove, onda je to pravi praznik za sve književne sladopusce. Jer pesnik je vazda zapitan nad smislom života i svojim postojanjem među stilama i haribdama svakodnevice, a kako bi drugačije imao neprekidnu pređu za svoje poetsko tkanje. Pesnički senzibilitet Dragane Ćatić u knjizi Plavetni snevač iskazao je zrelost polja bulki u punom cvatu, kraj oteželih klasova žita prepunih jedrih zrna, zrelost bogate, visoke borove šume kroz koju vetar provlači svoje milozvučne prste, a oni šume dubokim, stoletnim zvukom glodova u vertikali, brojem nebrojenih, suptilnih formulja koje spajaju mrtvu sigurnost zemlje i plavetnu beskrajnost neba. Vertikala tišine prvi od 5 ciklusa najnovije poetske knjige pesnikinje i novinarke Dragane Ćatić i predstavlja stihovano svedočenje autorke o sopstvenim traganjima, ličnom nastojanju da naš život ne egzistira samo u horizontali pod navodnicima, dakle u običajnom, prosečnom, profanom, već da bi njegova suština trebalo da bude pronalaženje lične vertikale, odnosno puta koji vodi ka gore u duhovne visine. Pesnikinja vodi dijalog sa sobom, onom u kojoj se primio poetski pelcer, sa Bogom koji je osumnjičen za to blagosloveno delo, sa tkivom pesme koja upravo tada iz nje izrasta. Zapovest za pesnikinju postaje da se u potpunosti u pesmi razlije ili izlije, jer samo kad se peva, onda se potpuno i bude, odnosno jeste. Pečat duhovnosti prvom ciklusu posebno daje pesme molitva, noć ushićenog pevanja, anđelski razvigor, zvonik pod snegom, tihovanje, koje sve odiše jednom posebnom, uzvišenom atmosferom svetosti. Oprostiti svima pa i sebi i stati pred oltar u svetinji u pravom, iskrenom stavu skrušenosti i poniznosti
imperative koji Dragana veštim poetskim stilom pretače u upečatljive stihove. Drugi ciklus pesama Za kim zvono zvoni čini 15 soneta, tačnije sonetni venac, najzahtevnija poetska forma koja iziskuje visoki nivo poetskog nadahnuća i zanatskog umeća. Soneti u ovom ciklusu autorkino su svjedočanstvo o jednom njenom izuzetnom ili jednom od retkih takvih naših iskrenih prijateljstava, njena ozbiljna zapitanost i promišljanje o pitanjima života i smrti, konačnosti svih naših težnji, o tom zadnjem putu o kom tako malo znamo. Svi soneti koji završni ispevani su uz pomoć vešte versifikacije, pravilna rime, bez nategnutosti i prisilnog uklapanja reči ili slogova. Očigledna je uglačenost pesničkog iskaza koja svoje savršenstvo najbolje može da dosegne upravo u sonetnom vencu. Ciklus pesama Za kim zvono zvoni elegična je darovnica za onog koji s otvorenom vertikalom tišine postao snevač nebeskih prostranstava i samo u tom smislu je ovaj ciklus uslovni nastavak prvog ciklusa u knjizi. Sledeća tri ciklusa u najnovijoj pesničkoj knjizi Dragane Ćacić, Plavitni snevač, pod nazivima Preoblaženu sklona, Ljubav ugraviranu i Račini me pesmom, i gledaju tako celovito da bi mogla da tvore i neku samosvojnu i samostalnu knjigu. Težišno osjećanje u ovim stihovima je razdigljena radost u ljubavi, a težišna reč koja se često ponavlja je nežnost. I dok je još u ciklusu Preobražaju sklona, u zanesenom previranju punom životnih sokova, poput gusenice koja samo što se ne preobrazi u prelepog leptira, a u sljedećem Ljubavi ugravirano, već ozarena i okupana zracima sunca, ljubavi, ona blistavim koloritom pesništva lavira svoje osjećanja, koja su najvećima uznesena do oltara svetosti, ali se takođe ne libi da ponekad zatreperi i otvorenom strumom putenosti, kao u završnom ciklusu i pesmi pod nazivom Raščini me pesmom. Ponekad samo nadvije se nad ovom radošću i usretalom nežnošću senka sumnje. Hoćemo li biti dostojni ove lepote i radosti, da kratkotrajna bojazan od godina naslagani požarovim prolaznosti, a onda opet cikne radost ponovo proživljene, duboko doživljene dušom i srcem nikad bližim Bogu, ljubavi zrele, pune, toliko bogate da djeluje stvarno nestvarno. U Plavetnom snevaču Dragana Ćacić, poput sveštenica u paganskim hramovima, traži da bude raščinjena pesmom, da voli i da bude voljena, da radošću plavi sve oko sebe i da dalje peva odu zahvalnosti baš tom Plavetnom snevaču koji je nadahnuo da iznova porodi novu sebe, da iznova otkrije svoj bogati i koloritni pesnički glas, da poetski vikne, ženski šikne, nečudno cikne ili utiša glas. Jer u tišini nastaju sve naše pesme, a praznina između reči i stihova bremeni se za svakoga od nas posebnim smislom. Ljubav je daje najlepši oreol. Hvala vam. Sad o toj ljubavi. Sve se ka ljubavi kreće. Svaki mi se zvuk jutros čini treptajem na dolazeće slatke sreće. Mogao bi to biti Mozart ili Bellini, sve se ka ljubavi izgleda pokreće. Drugačije svitanje u duši sad ima. Podmladak radosti u očima mi raste, u moru ljubavi vešto ronim i plivam, pogled moj leti uz krilo laste. Mirišu zeleni izdanci borovi, u duši pevaju plavi slavuji, amor sa strelom redom srca lovi, u grudima svetlostno harfa bruji. Lik sam iz ljubičastog ljubavnog sna, bistrim zbrkane misli i nemire svoje, verujući da život će sutra da mi da sve samo lepe ljubavne boje. Svaki mi se zvuk jutros čini treptajem na dolazeće slatke sreće, mogao bi to biti Mozart ili Bellini, sve se ka ljubavi gnjevito kreće. Sada bih zamolila prijateljicu Sanju da kaže, ja jedva čekam da ću da kaže, jer nismo uopšte pričale o ovoj moje knjizi. Ona je knjigu dobila, mi se poznajemo inače već dugo, ali se dugo nismo ni videle ni srele. I onda smo se nedavno sreli, ja sam joj knjigu poklonila i shvatila, pa Sanja mora to da
mora da govori o toj knjizi. Prvo sam rekla, pa neka vodi veče. Ona kaže, ma ne mogu ja to 2 u 1. Onda ja kažem, pa to će im biti bolje da ona govori samo o knjizi. I jako mi interesuje šta je ona tu u toj knjizi videla. A posle, ako možemo, opet plesače da čujemo. Ja sam jako uzbuđena i vidim ovde ljude koje nisam videla jako dugo. Kada nam je Dragana dala tu knjigu, zaista Dragana i ja se nismo videla jako dugo, družile smo se, znamo se preko 30 godina i kao devojka bila sam uvek, letovale smo zajedno, baš smo bile prave prijateljice, ne ono površno druženje, kako si. I uvek sam bila začuđena, ja koja sam okrenuta fantastici, proznom izrazu, poezija mi nije nimalo bliska, uvek sam bila začuđena začudnošću na kojom Dragana posmatra svet i to mi je bila njena osobina koja me je uvek veselila. To je možda najbolja reč, veselila me. Zabavljalo me je različitost između nas dve koje se intenzivno družimo. I onda smo se razišle i nismo se zaista vidjele jedno 15 godina. Našli smo se slučajno preko Zorice Paunović i Alme, promocija će biti u četvrtak ovde i Alma, ista izdavačka kuća, Dragana i ja se vidimo, Dragana mi dade knjige, ja ih odmah sa kući, ne razmišljajući da ću me pozvati da govorim o njima i uzmem knjigu da pročitam, imala sam jako mnogo posla, uzem ih tek pre neki dan i ostanem tu istinski uzbuđena i očarana time da sam ponovo pronašla svoju staru prijateljicu koja sam malo emotivna. Čak sam se obukla, ja ću ići tragom Đorđa Utaševića i njegovog rock'n'rolla, čak sam se obukla odmeno u ovu boju za koju plavetno kažu Amerikanci da je to boja korporacija. Znači, precizna i čista, jasna, boja novih tehnologija. To je boja novih tehnologija. A plavetni snevač, plavetna boja između Srbije i Crne Gore, plavetna boja je boja na crnogorskoj zastavi kao boja koja je više vekova stara. To je boja Vizantije, plava boja je boja Vizantije, boja hrišćanstva. Kažu Britanci, zašto je plava boja tako tužna boja? Dakle, već u naslovu zbirke mi imamo suprotnost između boje koja je boja racija, uma, inteligencije, vrhunske i sna koji je gubitak svega toga i potraga za nečim sasvim drugim. Znači, san nas vodi u onostrano. Pa već i sama zbirka cela, tako kakva je, u stvari je nešto što su dva različita sveta, potpuno dva različita sveta i ja moram priznati da mom racionalnom i intelektualnom delu je više imponovao ovaj deo koji je eruditni, koji je neoromantičarski i ja kao profesor književnosti imam potrebu da stvari svrstavam i razvrstavam, da ih vrlo precizno imenujem, zato što gospoda kad pričaju o ljubavi, oni govore samo o lepim stvarima, ja volim da ih imenujem i da ih definišem. Prvi deo zbirke, da, ono što mi je bilo zanimljivo u stvari da ljubavnih pesama i onih ostalih ima 69, a ovih soneta magistrale, spektakularnog soneta magistrale ima onoliko koliko treba da ih ima, znači 14 plus jedna 15. I u suštini je jako velika razlika između tog drugog dela gde ima i slopnih stihova i ovog prvog dela gde su mahom katreni ili katreni tercine, kako to već zahteva sonet, vrlo precizna ukrštena ili obrljena rima i vrlo precizan izraz za koga je Branko Miljković, ja ću koristiti književne i književno-istorijske izvore, gospoda to nisu radila potpuno svesno, da bi nam definisala koliko je u stvari to ozbiljna i eruditna poezija u prvom delu zbirke, koliko ima književno-tradicijskog nasleđa u njoj i koliko ima i svetskih damara. Evo, mislim, naziv tog dela, Za kim zvona zvoni, Ernesta Hemingwaya, je priča koju je pevao, pošto je Otašević komentarisao svoju mladost rock'n'rolla i Metallica ima čitav jedan album koji je posvetila Hemingwayovoj toj romanu i kasnije filmu Za kim zvona zvoni. A
Šta je rekao Hemingway? Hemingway je rekao da je naučio se književnosti i pisanju tako što je čitao Bibliju. I da je uvek da je za njega pisanje vrh ledenog brega i da je samo jedna sedmina vrha napolju, onako kako i jeste, da ta nova stvarnost koja se stvara, koju je Dragana stvarala, ovde je ta književna stvarnost koja nam je potrebna i da generalno za takvu novu književnu stvarnost je uvek potrebna duhovnost. Ono što jeste mene oborilo sa nogu i definitivno me pomerilo je taj prvi deo te zaista duboke istinske potrage za duhovnošću, vrlo precizne, vrlo jasne. Oprostit ćete mi oni koji su duboki vernici, čak bi koristila izraz koji je baš od svetih otaca sozrcavanje, to nije klasično gledanje. To je, ja ću da reinterpretiram po krajnjoj liniji poezija, reinterpretira čak i religiju, to je potraga za jednostavnošću. A našoj srpskoj poeziji sonetom se već 240 godina bave pesnici, inače to je, oni koji znaju, a znaju mnogi da je to iz renesanse, to se svi učili iz škole, jer da je Petrarka krenuo, pa onda Dubrovačka poezija, ali onda i modernisti, Dučić i Rakić, i čitav krug pesnika u savremenom pesništvu peva sonet, tako da Dragana, to je izazov, to je vrhunski izazov u pesništvu, potraga za istinom koju Dragana traži, užasna raskol između nekog skrivenog straha od smrti koji postoji i potrage za trajanjem, potvrde, one ženske potvrde za trajanjem, gde možda može da bude poezija supstitut za nešto drugo, za nešto ukinuto ili zakinuto, je ono što je žestoka priča u tim sonetima, plus naravno doktora Vulete smrt i taj neki omaž nekome ko je porodični prijatelj i koga su ovde mnogi znali, oni koji su naši Rimljani stari. Tako da, negde ta poezija takva, koja traga za istinu, ima duboko i tradicijsko trajanje na našim prostorima i ja sam izvadila ko u savremenoj poeziji peva sonete, osim Dragane Ćatić, to su Nenad Grujičić, Branko Okolo, to su Rakitić, to je Rajko Petrov Nogo, to je Miroslav Pešić, to je Miroslav Maksimović, kao izazov intelektualni, apsolutno, i još jednom bi se vratila Branko Miljković koji kaže: nema velike poezije bez stroge i perfektne versifikacije. Da bi stigli do sklada, moramo da budemo erudite. U tom smislu, taj krug pesama sa vrlo jasnom književnom nekom iščitavanjem do nekih tekstova ranijih, zaista postoji kao vrlo respektabilna i vrlo precizna čitanja moje drugarice Dragane Ćatić, koja je vrlo pažljiva i vrlo studiozna bila u istini. Ima čak i u srpskoj književnosti vašoj pažnji bih preporučila zaista jednu knjigu koja se bavi sonetom za one koje interesuju. To je knjiga Časlava Đorđevića o srpskom sonetu, a ima recimo jedan pesnik Saša Mićković iz Beča koji živi u Parizu, on ima čak 600 pesama koje je napisao obradu soneta. A to, mene je moj profesor Grujić iz Rume, profesor srpskog, učio, Anđelko Grujić, učio da se sonet peva uvek u teškim vremenima.
E sad, na početku zbirke, još dok je ta zapitanost u pitanju, dok nismo otišli u tu ljubavnu priču, zapitanost nad književnošću, nad sopstvenim trajanjem, nad smislom umetničkog stvaranja, mene je posebno uzbudila pesma koja korespondira, pošto smo u kući Đure Jakšića, koja korespondira sa Đurom Put u Gornjak, sa njegovom pesmom Put u Gornjak, Zvoni pod snegom, ona je u Katrenima, ona nije u obliku soneta, i potpuno je, znači, jedan neoromantičarski, to je Otašević je rekao da je reč o romantičarskom izrazu, to jeste baš prava korespondencija sa Đurom Jakšićem i s tim da Đura kao muškarac u Putu u Gornjaku govori o nekim vremenima ratnim, muškim, a Dragana u ovoj pesmi govori o maloj ženi koja govori poeziju. Mislim, fantastično. Zaista, ako bi mi Dragana dopustila, ja bi čak i pročitala tu pesmu, ako nemate ništa protiv, da je pročitam. Jer ustečno ona zaslužuje da sustane, pošto sam ja sedala slobodno. Srmom od snega prekriven drema, zvonikom oslonjen na visoke stene, na labuda liči kog na svetu nema, dok belinom blaži umorne mizene. Ispod njega dole, hladna mlava teče, mrak modrog novembra pećinu sakrio, pa me čitav prizor podsjeća na veče kad je davno ovde slavni Đura bio. Da li će sad meni, ko pesniku tada, neka čudna svetlost na tren zablistati, verom nedoučena, hoću li mlada pred senkom cara valjano stati? Srmom od snega prekriven drema, zvonikom oslonjen na visoke stene, naprečac shvatam, njemu ravnog nema, Gornjak je tišinom zasenio. Kada je reč o ovom drugom delu, taj, kako bi rekla, ljubavni krug pesama, kojih zaista ima više, meni kao autoru proznih tekstova imponuje ženska ljubavna poezija često, Otašević je rekao kako često postane banalna i može da postane banalna. Kada je reč o mom osjećanju sveta, ženska ljubavna poezija često postane jadikovka. Često postane efemerna, to je najbolji izraz. Meni je to imponovalo i u tom krugu slobodnog pesništva, taj neki, ja bih to nazvala binarni barokni model crveno-crnog, mislim, negde da, kada se prepuštam, ne, kada neki dijalog koji stalno vodi, to mi je imponovalo. Dijalog koji vodi sa samom sobom, možda više nego sa tim nekim muškarcem, eventualnim, postojećim ili prolaznim. Taj dijalog koji stalno vodi, a ne vodi ga samo sa samom sobom, nego ga svakako vodi i sa pesnikom, nije uopšte ova poezija je, taj drugi krug pesama je prevashodno liričan, melankoličan po temperamentu, u relaciji između prirode i pesme. To je izgubljeni raj sa kojim se preko pesme možemo identifikovati. Dominacija tog plavog ovde je na momente u tragičnim akcentima, a jezik je medij komunikacije i instrument za saopštavanje tog nečeg neizrecivog. Jezik kao pokušaj da se uhvati pesma. Ja sam umesto Draganine pesme, izabrala da vam pokažem koliko je to plavo kod nje moćno i koliko prolazi, ovo je slika Milene Pavlović-Barili na naslovnoj strani, koliko ima sinestetičnosti, koliko ima eruditskog,
Pronašla sam pesmu jednu Rejčevićevu, pa ću vam pročitati vrlo kratka. Nebo u toj dubini plavoj i bez ruba, tražio sam već davno goluba, ali sve što se iznad diglo nestalo je, gore su još samo plave boje, tražit ću ga još po krugu vrtoglavom, makar oči izgubio sam u plavom. To je korespondencija sa poezijom Dragane Ćatić. Arhiviram lepe reči.
Arhiviram večeras sve lepe reči koje si izgovorio u posljednja 2 naša trajanja zajednička. Razvrstavam ih po važnosti i po zanosu izgovorenom, čeprkam po ladicama prošlosti i razmišljam. Ako je lepota tih reči bila u oku posmatrača, pa Dostojevski se po tom pitanju nije dvoumio, vredilo je u tu lepotu verovati uprkos svemu. Arhiviram lepe reči i sam sebe uveravam. Biće da sam krenula stazom neprohodnom, onom koja vodi do slepog puta, iako sam verovala da kraja neće biti, ili da neće biti bar toliko brzo i tako lako. Arhiviram, svrstavam, ređam reči, pitanja i odgovore, osluškujem melodiju, ritam, intonaciju. Slažem reči i intonacije i lepo na svojoj koži osjećam. Pravo je to bogatstvo za buduća neka vremena i u ladicama da valja čuvati, uprkos sve. Evo, pročitat ću vam naslovnu pesmu, Plavetni snevač. Moram da priznam da mi je u tome da izaberem naslov knjige pomogao Milutin, jer ja sam bila nešto malo više romantična, još nekako čini mi se više mladalačka, a onda on rekao, pa Plavetni snevač ti je noseće, moraš da staviš to u naslov i intrigantno je, i čini mi se da jeste. Pa evo, Plavetni snevač. Plavetni snevač, ali muzičari, odnosno plesači posle toga, da dođu ponovo posle mog plavetnog snevača, pa mislim da tu negde možemo i da završavamo polako. Plavetni snevač pohodi noćas najdublje moje želje, igra se njima, smeška se i kao čigra vrti. Hteo bi taj vragolan da svoju nametne volju, da zaustavi se na kojoj lično on hoće crti i da probudi u meni, u mome ja, mene volju. Da odblokira što se otpustiti može, kada iz najdubljeg mog kutka gejzire ljubavi poteče, da slapovi se vere ojačaju, uslože, pa da me vidici novi sve uspešnije leče. Plavetni snevač najdublje mi želje pohodi, snaži ih i podstiče na novi rast. Ko zna šta će sve iz tog spoja da se rodi, liči mi da Bog mogao bi možda izrasti hrast. Izrašće hrast nove mene, olistaće najdublje moje želje, zacakliće se od radosti zene, gejzir će života da se pokrene. Hvala ti, dragu snevaču plavi, što mome srcu svež impuls dade. Hvala što opet odu pevam travi, što moje se želje tvojom smelošću slade, pa mi se čini, noćas mi se čini da ludovaću dugo još u zanosnoj divljini, u divljini svog srca što otkucajima se svaki put oda, kad u oku mome žarulja počne da bunca, kada se sretnem s pogledom sunca i zamiriše mi poljsko cveće, kad odsjaj sveća zatreperi, kad postane merilo životnoj meri i kada od radosti što živa jesam viknem i iznad krošnji topola šiknem, kada ciknem, pa utišam glas. Hvala ti, moj snevaču plavi, što pomogao si meni, sva srećna da izvijem svoj pesnički stas. Hvala ti jer cvet radosti već niče u mojoj zeni. Hvala ti, pod nebesa šaljem svoj preobraženi glas. I sada, evo, još jedan put da uživamo malo, a posle ima nešto na kraju da nam saopšti naša Deja. Hoy se aglomeran en mi mente todas esas fantasías que viví. Me está quemando lentamente el vacío que ese mundo dejó en mí. Solo me quedan los recuerdos de aquellos buenos momentos que vi.
que fui farandulero, soñador aventurero y me perdí. Ya no hay amigos que en el tiempo, ya mi cuerpo está vacío, hoy mi corazón no sabe caminar. Y se ve el mundo desde arriba, navegando a la deriva, y ahora ya no hay marcha atrás. Y ahora que quedó de mí, un simple farandulero, engañando al mundo entero, mintiendo noche tras noches, sin tener contemplaciones. Y ahora que quedó de mí, la mitad que no fue mala, fui de lo mucho a la nada, evadiendo sin razones, y al final crucé el camino y me perdí. Quise conquistar el mundo, cosas de la juventud, y eso está bien. En este mundo tan incierto que estabas pensando tú, me diría no hay amigos del tiempo, ya mi cuerpo está vacío, mi corazón no sabe llamar. Y se ve el mundo desde arriba, navegando a la deriva, y ahora ya no hay marcha atrás. Y ahora que quedó de mí, un simple farandulero, engañando al mundo entero, mintiendo noche tras noches, sin tener contemplaciones. Y ahora que quedó de mí, la mitad que no fue mala, tú sabes, cuidando mucho a la nada, evadiendo situaciones, y al final crucé el camino y me perdí. Y ahora que quedó de mí, un simple farandulero, que quedó de mí, un simple farandulero, caminando por la calle, engañando al mundo entero, fui tremendo que quedó de mí, un simple farandulero, farandulero de corazón, yo soy un farandulero.
mašnice sa stihova koje je Dragana Ćatić pripremila za vas. Na kartici na kojoj piše pevati jednako biti, to je dobitna kartica dobitnika besplatnog primjerka knjige. To je bingo. To znači da neko možete i da kupite. Ovdje ćete moći da se poslužiti, naravno da kupite knjigu, Dragana će ih ovdje potpisivati, tako da izvolite. Ko je srećni dobitnik? Radulovića? Ja ću nekog da je pogledam. Uđe 5 pevati,